Gde te trčeš, pravo? Što gde trčim? Još trčat bog tebo, neću zrak. Pa, trči levo, desno, nemoj pravo jebote, magra. Levo, desno, teže pogodi za... Zajebavaj... Krv ti jebem, on. Zajebavaj, sniperi. Kako ću nacirat kad ja... Nema šanse. Ima šanse. Malo obuke. Vidiš kako ovaj... Napio se, sad napio motor u duhu. Da, ima. Igra lago je. Ja sam skonto da ste mene bio prošao, ja sam... Rekao, gledam ćeš se vratit, pošto si me vidio i tako... On nije vidio. Levo, desno, znaš ko? Skakuj ćeš levo, desno i... Nema tvoj jebno. Čovjek na put, na cijel... Samo ukineš. Nemoj da gledaš zadnje crveno, da li nije. Mog te tak dosta, Roki, gađat, doće neko treći, 5 puta će me skinti dok ja tebe... Moraš malo levo desno, razumeš? Da skakućeš, ko zic. E viš, sad sam bio fry kill neo. Evo, sad imam krenuo lako. Evo, skačeš lijevo desno i uz rad. Te je mazao. Pa koliki mu je metak, te je mazao. Metar kalibra. Jao, ej, meni neke stvari... Jel mi vjeruješ? A nemoj Vučice toliko ih ubijati. Nemoj ih toliko ubijati. Ti! E, se još vidio sad? Ja ne kažem da ja ne ubijem, ali ne pogledaj mi skor, je li to normalno? Pa moraš da se malo izvežbaš, to je samo stvar vežbanja. Evo vidiš, ja dođem, nije trojica pucaju ko zakurac, svi trojica pucaju po mene. Znači ko zakurac, svi trojica rokaju, a ja igram uvek da pucam. Evo ne, ne, samo juri mene da zna da sam fry kill i juri me. On neđe ti ne da juri profesionalca. Ja sam u najlakši tude fry kill. Izvinite ljudi. Ako, ako. Prijetno. A vreka stanu ovde gore i nišano jedan na drugom. To je bilo pišanje. I kad uđeš sa nos kope kod njih, ako si učio nos kope da igraš kod njih, uđeš odmah si haker za njih. Gdješ više? Zamislite ljudi da sam bolji od... Evo
Round start. A ne, nema, propala je igra. Pa jebote magat. O jebem ti živ. Sad na sebe previše usam. Premalo. Ovo je taman, imaš više kilo. Jebote led odakle. Ma jebem ti ove lagoje, kako laguje u pičku materinu. Jebem ti život. Evo ga, nema počela da hakuje. Ready. Namestio lag kako njemu odgovara. Jao. Bravo. Tu smo se ti.